A meni je pravo zadovoljstvo da u telefonskom uključenju možemo da čujemo Milanka Petrovića, našeg zlatnog momka sa zimske univerzijade u Trentinu. On je trenutno na evropskom prvenstvu u Češkoj, a za 4 dana putuje u Soči sa još 7 srpskih sportista. I ono što želimo da čujemo, Milanko, upravo od vas je da ste spremni za Soči. Dobro jutro. Dobro jutro i vam. Kako ste sa zdravljem? Prvo to da pitam, sportisti uvek dobiju prvo to pitanje. Jel se osjećate dobro i nema povreda? Pa hvala na pitanju. Osjećamo se dobro. Mislim, treniramo, vredno treniramo. Naravno, tu su i trke sada na evropskom prvenstvu. Generalno proba pred Soči pa ćemo da vidimo kako ide dalje. Šta se dešava u Češkoj? Jeste već pokupili neko zlato ili planirate do Sočija da ponesete još neko odličje? Pa, planovi su da uzmemo neko bar od odličja, ali naravno još trke nisu počele, tek su počele juniorske trke, a mi smo na kraju posle seniori i seniorke. Eto, juče smo u svim vestima, kako u nacionalnim medijima, tako i mi lokalni, jesmo prosledili tu vest da ćete zastavu Srbije na otvaranju olimpijskih igara u Soči upravo vi nositi. Šta to znači, onako lično, za vas? Nekako od vas najviše očekujemo od ovih 8 sportista u 5 sportova na zimskoj olimpijadi u Sočiju. Šta vama znači to nošenje zastave? Pa, ja sam iskreno, to je, da kažemo, jedan moj cilj u životu, da učestvujem na olimpijskim igrama i da nosim zastavu ispred moje države, tačnije Srbije. Jednostavno, to je još jedan korak napred za mene. Čast mi je da nosim ispred tih sportista, kao što smo rekli, 5 sportova. Čast mi je da nosim zastavu i nadam se da ću opravdati ta očekivanja u Sočiju. Do samo pre 2 dana bilo vas je na spisku 7. Od pre 2 dana na spisku se našla i Nina Micić, naša sportistkinja koja će se baviti, mislim, braniti titulu, odnosno nadam se osvojiti neku titulu u snowboardu. Ona jeste povređena. A da li misliš da je ovaj broj od 8 takmičara u 5 sportova dovoljan za Srbiju veliku kolika jeste? Jesmo mogli da imamo kog sportistu više u ekipi za Soči? Pa, mislim da smo mogli, nego jednostavno, ne znam, to su igre okolnosti bile tako da, kao što znamo, nije se pasirao četverac jer su do posljednjeg dana imali kvalifikacije i jednostavno nisu imali malo sreće da ode i četverac. Naravno, alpsko skijanje kao i ostali sportovi, tako da, jednostavno, mala je grupa, naravno, ali je odabrana, ali trudit ćemo se koliko god smo mala grupa, trudit ćemo se da vas ne razočaramo u Sočiju i da damo svoj maksimum. Mala grupa, kao što kažete, odabrana, putuje za Soči 3. februara i ono što ja sad hoću nekako da izvučem od vas je neko obećanje da ćete sve dati u Sočiju, da nam donesete ponovo neko zlato kao iz Trentina, 2 zlatne i 1 bronzana. Ma to je sitnica kada se ide u Soči, jel da? Da. Mislim, za nas je, za učesnike u Sočiju, je dobro i plasmani, kao što, na primjer, za mene top 30, ali naravno u biatlonu je takva, znači, konkurencija da bukvalno i onaj 80 može pobediti uz malo sreće, tako da možemo sve očekivati što se tiče biatlona. Hvala vam, Milanko. Naravno, za druge sportove ne bih znao. Hvala vam puno. Eto, pratit ćemo od 7. do 23. februara zimske olimpijske igre u Sočiju. Hvala vam puno na ovom uključenju. Znam da imate puno obaveza, treba vam više sna, a mi novinari jesmo. Do sada i stalno hoćemo nešto da saznamo i priupitamo. Hvala vam na tome, pa ćemo se negde i posle 7. kada krenu te zimske olimpijske igre u Sočiju čuti. Hvala vam na tome. I tamo kada smo proverili kako je sa zdravljem Milanko Petrović, možemo da vidimo i one najlepše srpske reklame.